ne verujem nikom albašnikom zato što su ljudi govna. I pozdrav ljudi, ja sam Diksa, danas ćemo da pogodite šta, da psivat ćemo se sa bracom Gajićem. Dakle, pokušat ćemo se da psivat, sam to ga nađe. Znači, piši, braco. Evo ga. Znači, ja čekam. Evo ga. Pratim. Ako pratim. Šporka. Ja sam napisao braco. Je. Gdje si? Sad ćemo pričekat dok ne on odgovori, a dotle ću reklamirati svoj Instagram profil, evo što vidite. Ovo sam crtao kredom. Mi je tako ružno ispao. Okej, evo. Pozdrav se vas koji gledate ovaj video. Ja ću malo prikakat dok mi braco odgovori. Imam neku ideju, znači ideja klipa je da ćemo slati poruke drugim ljudima poznatim. To je sada popularno, evo, mesi ćemo poslati. Mesi. Ju. What the fuck? My. Yeah. What the fuck? Nice. Eto, ko je već kontakt, sam ti je poslata. Molim te da vidi. A dodle ćemo mi poslati Cristiano Ronaldo. Hi, Cristiano Ronaldo. Hello. Ovoga, uzimo će li jedan od te trojice, vidi i Neymar, tako je, već mi je popriti da ćemo se izbrest, osim Messi. Hello Neymar. Ima li još jedan? Marcelo, Paul Dybala, ej. Mi je dobri, ali mi ćemo naći, okej, mislio sam da nađemo Luku Modrića. Zablokira. Ronaldinho. Znači, samo. Evo ga. Znači, šta mogu da bih? Znam da ja ću nešto pisati,
Ovi da to malo pričekajte. Evo ga, znači... A, za njega pa zapuno. Da smo više slat. Ništa, te to stiče. A prezahamo što gledali. Ovi da ima se vrlo uskoro. Ćao. I ne verujem nikom, al baš nikom, zato što su ljudi govna.